I da ste ljudi, evo snimamo danas Wrestle Jump ili Catcheri, ekstra igrica i evo počinjemo. Ja danas snimam sa mojim drugom Stefanom i mi idemo da igramo. Igramo na 3 pobe, 3 runde. Ja sam plavi, što znate? Yeah! Ne, ja sam crveni ljudi. Udri! Nemoj! Yeah, da. Ovdje ja povećam korijeno. Ovdje ja povećam ovo. Tako je bre. Mrš! To je! Tako je! Evo, ovdje ja povećam. Opa! Idemo! To! Bravo, tre! Ne! Opa! To idemo! Da pa nešto tako je. Šta ti ti za mene? Beđemo ovo. Evo u prvoj rundi, idemo na drugu. Blue wins. Ja sam Blue wins. Znam. Idemo. Boj. Ne. Opa, ovo je brzo pada. Super. Udri ga! Joj! Bravo. Ja sam što drži ruku, zašto? Pa ne znam. Gledalo sam crvenog! To je jedan. Sad pobede. Oooo! Ljudi, tam, telefone. Ajde igraj! Jebeš telefon igraj! Da god, predstavljaj bavu telefonom. Pomoći ti ljudi telefon! Tako, dobro, idemo. Pobedio, radi, sredeno. Ajde. Idemo da 3 partije samo da potkim, tako da ništa nije. Jedan od mene, 1031 bravo. Tako je. Monkey Slime. Pravi smanjka. Pa ti se bravo. Idemo. U našoj poziciji je naš treći partner i menadžer Science Gamer, je naš Blackjack, tako se popisuje ljudi. On nama daje ideje šta da snijamo, daje nam savjete, pomaže... Lajko vidimo po 12 punjeva. Ajde ovdje da tu keđeš. Nemoj keđeš, taj ljudi. Yeah! Čuti! 4-3. Stižem. Ne, stižem. I 2-1 za crvene! Evo, Petar pobeđuje! Nešto već. Sad plavi pobeđuje. 5-0. Jesi siguran toga? Pa nisam, je bi ga. 2-0. Finish bomb. Ovdje ja, ovo je moja. Ovo je moja mata. Jebo. Jer za mene. Učiš svoj dobro. Ovo je moja. Da, jeste da prethodne dve sigurne. 4. Joj. Ovo ću me odrat. Može. Bez isto. Da. Pa kako si partično različno? Ajde da nam čuš. Zlatan udarac. Zlatan Gjerčev. Meksikan diri. Udri ga! Kaj ti najbitnije Čuti više! Čuti smart. Blackjack, ajde. 4-0 za mene, javio Paulina, sređuje 5-0. Yes, pobedio 5-0. Ljudi, evo, ovo da vidjeli ste, veoma zanimljivu igru, stvarno kažem. Veliki reći bili u deskripciji, do sljedećeg viđenja.